Danas sam odlučila da uradim jedan tag koji sam pre mislila da nikada neću da uradim. To je potroši 5 proizvoda do određenog datuma. Nikada mi nije bilo jasno zašto bi neko želeo što pre da potroši određene proizvode. Međutim, zaključila sam da postoje neki proizvodi koje ja uopšte ne koristim, a zadovoljna sam sa njima i voljela bih da ih koristim, tako da sam odlučila da ih ubacim u ovaj tag u nadi da će mi pomoći da ih što pre potrošim, zato što su svi proizvodi super, a jednostavno nemam neku naviku da ih stavljam. Dakle, ubacite 5 proizvoda u taj tag i svaki dan ih koristite i vidite kako ste napredovali. Ovdje imam marker sa kojim ću da označim dokle sam bila kog datuma sa proizvodima. I radit ću jedan update. Želim da potrošim sve proizvode do letnjeg raspusta, da. Pa hajde da počnemo. Prvi proizvod sa kojim želim da započnem jeste ovaj Schwarzkopf Gliss kao Hair Repair with Keratin Complex Oil, to jest kao ulje za kosu ili regenerator u spreju. Nisam ni ja sigurna kako da ga nazovem. Ovo je jako super, jako dobar proizvod, međutim ne koristim ga tako često, nemam neku naviku. Tako da evo, ja ću sada da uzmem marker i da obeležim. Danas sam do ovdje stigla i vidjet ćemo do sljedećeg update-a da li ću da potrošim možda do pola ili tako nešto. Imam fore do letnjeg raspusta i mislim da ću da uspem ukoliko ga budem redovno koristila. Ovdje piše da treba da se koristi redovno, tako da vidjet ćemo kako će da napreduje ovaj proizvod. Sljedeći proizvod koji imam, to jest to su dva proizvoda, ali ja ću da računam kao jedan, to su ova dva labela. Dakle, ovaj balzam imam baš dugo, ova dva balzama imam baš dugo i nikako da ih potrošim, ostalo mi je baš malo, tako da nadam se da ću u ovom tagu potrošiti ova dva i sigurna sam da hoću zato što nema puno. I možda budem ponovo kupila kada potrošim, zato što je ovo nešto što koristim ceo život i proizvod za koji sam jako zadovoljna. Zatim imam jedan parfem koji sam dobila pre tačno godinu dana i stigla sam negde do pola možda i želim da ga potrošim do kraja. Naime, ja parfeme nikada ne potrošim do kraja, ne znam zašto, jednostavno volim da menjam mirise. I ovo je ovako uzorak onog Playboy parfema i stavit ću ovdje liniju. Dakle, današnji datum, ne znam koji datum, ali dobro. Imam ovaj parfem u brown beige boji, verujem, ali ovaj miris mi se mnogo više sviđa i ukoliko želim da potrošim parfem do kraja, bolje da koristim ovaj čiji mi se miris mnogo više dopada. Dakle, miris onako, mene podsjeća iskreno na leto, zato što sam ga koristila dok je bilo leto. Jako ovako mali, pa sam ga nosila i na more i sve i predobar parfem. Sljedeća stvar koju imam da podelim sa vama je još jedna stvar vezana za mirise, to jest, da, tako se kaže, mislim. Ovo je Avon Neutrals kao parfem ili ti body mist sa grenade i mango. Dakle, miriše jako lepo, voćno. Imam ga jako dugo i dosadio mi je da ga koristim. I još jedan razlog zbog koga ne volim ovaj proizvod jeste zato što miris izbledi sa kože posle pola sata. Dakle, posle pola sata se uopšte ne osjeća na koži i jednostavno nemam neku potrebu da ga stavljam za tako kratko vrijeme. Međutim, miriše jako lepo i dopada mi se. Ovo je, evo, dovde mi je ostalo. Imam još jednu beauty stvar koju želim da podelim sa vama. U pitanju je Labello Lip Butter Original. Mislim da ću s ovim imam najviše problema kada je u pitanju korištenja, to jest pitanje činjenice da trebam da potrošim ovaj proizvod. Proizvod mi se jako dopada, međutim, ne volim kada stavljam nešto na usne, a to je providno, volim da ima neku boju i ovo ni malo ne miriše. Jedina dobra stvar po meni jeste što tako dobro hidrira usne, dakle ovo je gotovo puno, a ima 16,7 grama proizvoda, što je 3 puta više proizvoda nego što obično Labella imaju. Ja sam imala ovaj Nivea Lip Butter koji sam potrošila gotovo ceo, dakle evo kao što možete da vidite. Međutim, ono lepo miriše, malo je rozjekasno usnama i sve je lepše od ovog. Dakle, potrudit ću se i ubacila sam ga u tag s namjerom da ga potrošim zato što je stvarno dobro, hidrira usne i sve je super, ali jednostavno